Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Mnogo se radujem što ću podijeliti sa vama jedan ovako fantastično ukusan ručak i što ću vam dati ideju. Ja sam toliko bila oduševljena sa ukusom i jako mi je drago što sam ipak snimila. Ovo je ručak iz jedne tepsije, dakle nema stajanja pored šporeta, nema prženja, nema masnoće, već sve iz rerne. Potrebno vam je nešto povrća i vidjet ćete u ostatku videa, dobit ćemo nešto toliko ukusno i sočno kao predivni ručkovi iz restorana. Ovdje sam imala, kao što vidite, nekoliko krompira, oko 4-5 baš su bili mali, vi možete i 2 veća krompira i bitno je samo da iseckate na dosta tanko, da li će to biti ovako kao ja na neke kolutove tanje ili recimo na baš mnogo sitne kockice kako volite. Potom treba će nam i dosta velika glavica luka, ja sam imala sada ovaj ljubičasti luk i sečem kao što vidite na baš jako tanke karike koje ću kasnije samo da podijelim na pola, nekako mi se baš dopada u ovom ručku taj način sečenja krompira. Sve zajedno izmešajte i sad ćemo malo da začinimo prvo ovo povrće. Dodat ćemo malo ulja, zatim malo bibera i možete začiniti po želji. Ja volim da koristim vegetu, znam da mnogi pišete da ne koristite, vi onda samo posolite. Potom nešto što je stvarno doprinelo predivnom ukusu i sočnosti, to su ovi šampinjoni. Meni je ostalo oko 100 grama rezanih šampinjona od onog prethodnog recepta i dodala sam unutra, i ukoliko imate kod kuće ili ako nemate, kupite nekad u radnji i isprobajte, oduševit ćete se ukusom. Dodala sam pola male kašičice crvene paprike i sada bi bilo poželjno dodati neki začin. Ja sam ovdje imala svež peršun koji je zaleđen, unapred iseckan. Može to svakako biti i neko začinsko bilje suvo ukoliko nemate sveže i sve zajedno izmešajte. Verujte mi da će biti pun pogodak. Ovaj ručak možete pripremiti ovako, a možete spremiti jednu fantastičnu marinadu koju ću ja napraviti u ostatku videa. Jednostavno je savršeno. Biće nam potrebna neka tepsija, moja je 20 puta 30 cm i samo sada izlijte ovo povrće. Ne morate tepsiju uopšte nauljiti, s obzirom da smo već sipali malo ulja u samo povrće. Malo ću još ovako lijepo da izmešam i sada ćemo pripremiti ostalo povrće. Ja ovdje imam različite vrste paprika, jedna je crvena paprika, imam neke babure paprike. Što više paprike, to bolje. Sada je i sezona, tako da zašto ih ne iskoristiti. Posebno ove crvene paprike, barem i jedno da dodate, doprinese fantastičnom ukusu, ali bilo koje bit će preukusno. Za ovaj ručak možete iseckati baš stvarno na dosta sitne ovako kockice kao ja. Pišite mi da li volite inače pečene paprike i kako ih najčešće pripremate. Da li ih samo pečete pa onako pripremate marinadu za njih ili volite da ih dodajete ovako u jela. Kada dođe leto, ja mislim da svako jelo sa paprikom je zakon i preukusno i stvarno obožavam i eto možete da primetite da vrlo često i koristim. Kada ste iseckali ove paprike, možete sada i njih dodati preko i sve ćemo još zajedno da promešamo da paprike upiju fine začine. Po meni je ovo dosta začina, ja nisam žela da preterujem iz prostog razloga što sam pravila jako finu marinadu koja će biti isto začinjena, pa da prosto ne preteramo sa tim nekim ukusima. Inače, ideja mi je bila da sve ovo sada prelijem sa pavlakom za kuvanje, međutim pavlaka se pokvarila u međuvremenu, tako da ispalo je još ukusnije i još bolje i baš mi je drago što je tako, jer ne bih nikada pripremila na ovaj način. Ovdje imam batak sa karabatkom, pola kilograma, baš dosta su veliki, možete neku drugu vrstu mesa iskoristiti. Treba će nam 2 velike kašike senfa i 1 do 2 kašičice slatke mlevene crvene paprike, malo bibera
i malo ulja kao što vidite. Još sam ostavila malo tečnosti kada sam oprala batak i ostalo je malo vode, tako da se sve sad tu lepo izmešalo i samo sad dobro utrljajte ove batake. Ne morate to da radite prethodno, s obzirom da je ovo piletina i ona će tako lepo da omekša od senfa i začina da prosto možete odmah da je pečete. Malo ću je staviti sada sa strane, a u ovu posudu u kojoj smo marinirali piletinu dodat ću 200 ml paradajz soka. Možete, ukoliko imate, koristiti i pasatu, ona je nešto i gušća, kako god vi volite, pa onda sve zajedno dobro izmešajte. Možete isprobati ukus ukoliko vam je sve dovoljno začinjeno. Ja više nisam dodavala ništa jer mi je ovo stvarno bilo pun pogodak. Dobro izmešajte i kao što vidite baš smo dobili sada i gust ovaj priliv, tako da mi je baš i drago što sam pripremila na ovaj način i mislim da će mi se još više uklopiti u ovo jelo. Pa ćemo sada da prelijemo preko. Pogledajte kako je ova boja sada dobra, a ne mogu da vam opišem koliko sve lepo miriše. Zaista jedna fantastična priča, jedan predivan ručak, nećete se pomučiti ni malo. Ukupno vrijeme pripreme ovog ručka je, ja mislim, oko 10 minuta. Ja nisam sigurno potrošila više vremena, osim što sam isickala to nešto malo povrća koje sam marinirala i zajedno sa mesom. Mislim da ne može brže, a ova kombinacija dobitna, verujte mi. Kada sve ovako lepo dobro izmešate, ja sam moju rernu uključila da se jako dobro zagreje na nekih 190-200 stepeni. Zavisno koliko vam je jaka rerna. Moja je poprilično jaka, pa meni ta temperatura odgovarajuća. Stavit ćemo preko batake i nosimo da se peče. Obično me pitate da li ja poklopim sa, recimo, papirom za pečenje. Ja to ne radim. Neko to pokvasi papir za pečenje pa pokrije, međutim, meni samo se onda produži pečenje, a ništa ja se tu posebno ne dobijem. A bataci su svakako, pogledajte koliko sočni, tako da stvarno nije mi bio potreban papir za pečenje. Ovako odnesete na 200 stepeni, ne mora jače. Peče se tačno sat vremena ukoliko vam je bila prethodno jako dobro zagrejana rerna. 30 minuta pecite na jednoj strani, onda samo možete okrenuti batake, malo promešati povrće i evo ja sada ću da serviram na jedan tanjir. Toliko je sočno ispalo i ukusno. Posebno volim ovaj sok da umačem hleb unutra, to obožavam. Pa kad pravim tako neko jelo sa paprikama, uvijek tako radim. I evo sada ćemo zajedno probati. Ja sam ovo morala prosto da vas izazovem da ju isprobate ovaj recept, jer vi ne možete da verujete koliko je ukusno. Posebno ovi seckani šampinjoni unutra. Oni su doprinuli takvoj sočnosti i takvom ukusu da vam ja ne mogu opisati, osim da vam predlažem da obavezno ovako nešto isprobate i sigurna sam da se nećete pokajati, da će vam se mnogo dopasti i da ćete praviti veoma često ovo jelo. Preostaje nam još da isprobamo i piletinu koja je toliko mekana i sočna da ja prosto ne mogu da vam opišem, i svi ovi začini toliko su se lepo uklopili, toliko je sve ukusno, zaista božanstveno. Eto, ja se nadam da ćete nekada isprobati ovaj recept i javite mi kako vam se sve ovo dopalo. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!